ovako rano i podelili sa nam. Sipov, dobro jutro. Dobrodošli. Hvala. Uglavnom... Dobrim delom kod ljudi koji prate geopolitiku, ali terorizam kao... Da trenutak svi imamo... Dobrim delom kod ljudi koji prate geopolitiku, ali terorizam kao... Da trenutak svi imamo ovako rano i podelili sa nam. Sipov, dobro jutro. Dobrodošli. Hvala. Uglavnom... Kad se vratimo, onda masniju kožu, pogotovo na telu, sklonu aknama, mlađi, često su to i muškarci, ipak treba da izbjegavaju te preparate koje imaju, znači, mnogo masnoća i pretežno neke kreme da stavljaju, odnosno losione koji u sebi imaju, recimo, ureu. Urea dosta vlaži kožu. Dobro, ali hajde da se malo bavimo disanje kože i ne mora da znači da će toliko dobro da nas zaštiti kao što mi to zamišljamo. Naročito ženama se pojavljuju fleke, pege. U redu je neko ko to ima ceo život. Ja se sećam, nekad su nam mame i bake uvek davale... Ali ipak je bolje da to bude nešto što je pripremljeno, što privlači, nego ti molekuli eteričnih ulja iz kantariona izazivaju, znači mogu da se pojave i mehurovi i dalje. Mi preporučujemo... Dolazi i oslonili i privredno i tako dalje, sada bez obzira što je... Saučešće, ali posle lično saučešće Bajdena je primljeno. To je tema. Lepo što se dopunjujemo. Utisak stekao. Nije baš tako. One grupe koja dejstvuje svuda po Evropi, koji se bave imigracijom. Evo imamo još dva... Dobrim delom kod ljudi koji prate geopolitiku, ali terorizam kao... Da trenutak svi imamo osjećaj za naše reportere koji na 3 stepena su na ulicama grada i pričamo o zvaničnom otvaranju ski sezone na Kopaoniku koje je najavljeno za 8. decembar. Očekuje se i prisustvo brojnih ljubitelja skijanja, zimskih sportova. Kako teku pripreme i da li nas očekuju poskupljenja, reći će nam da... Stavanje da zaključamo ovu temu sa onim što je rekao ministar Dačić, kaže imajte u rezervi broj telefona ambasade na putu. Što je vrlo bitno, pa dosta. Ali u metrou ili nekoj autobuskoj stanici, mestu Rogami u Crnoj Gori, poplave odnele 4 života, nastradali dečak, samo 2 godine, majka, njena 2 sina. Ovo je zaista velika tragedija i velika tuga. Eto, to piše Informer ovoga jutra. Još da imamo u vidu da je 10-ak porodica koji su... A hoćemo o sportu malo da pričamo. Pratite sve, bila je ona test utakmica u nedelju u 4:30, je li tako? Kažu Brazilce strah od srpskih letača, to je jedan od naslova. Orlovi spremni za svetsko prvenstvo, možemo da pobedimo Brazilce. Mi ćemo se pitati u toj utakmici, učinit ćemo naš narod srećnim, ponosnim, to poručuju iz Katara Lazović i Milenković. Ima dosta koincidencija. Jel da? Pa recimo... Milenković je ćerki dao ime Irina. Eto. Možda, a? I mi pričamo o tome. Volimo, najveći smo stručnjaci za fudbal i za politiku, iz fotelje, onako. Mi znamo kako bismo vodili državu i kako bismo igrali fudbal na mundijalu. I ovo vrlo je simpatično, pratit ćemo. Ima tu detalja. Ima koincidencija. Za Partizan, tako da mi nije neobično uopšte. Ali sad ću kasnije analizirati u okviru Novog jutra. Mnogo hvala što ste bili gosti. Naši građani, ono što smo i rekli, vole da odu u Tursku. Dan posle se ponovilo... Tajne diplomate, ne samo kada se razvoje, pokazuje ozbiljnost države koja staje za svojih građana gde god se nađe. Baš tako. 2 užasne tragedije u Tutinu i u... Samo ga je potopili. Mislim, možda treba razgovarati i naći neko rešenje. Ajde da im poželimo da budu bolje plasirani nego... I gledali smo i seriju i film u krajnjoj liniji. Imali smo tu pripremnu utakmicu sa Bugarskom. I jedina smo pravoslavna, da nazovem, zemlja, reprezentacija koja učestvuje na svetskom prvenstvu, 32 reprezentacije. Ja dodam 2 začina, evo... Bude šta bude. Nismo mi takvi. Mislim da će razočaranje da bude malo... Pesama sad u ovom... Znači, nikada tako ni mi kao navijači, kao neko ko podržava svoju reprezentaciju, nismo dali takav vetar u leđa. Ljubimo se time, naravno. Da. Pa dobro, često bi I generali, ali generalno proći će... Uradili i ovo sa slovom B... Kvalifikuje za sportskog komentatora. Što da ne? Mislim da bi on dobro išao. Dobro, ti si nadprosečno, naravno, informisan, ali to govori koliko ljudi na jedan lep... Imamo prvi put, posle više godina, imamo Mitrovića koji je centarfor, koji daje golove. I uopšte, ja navijam za Zvezdu.
Znači, ne delimo, svi dajemo tu podršku reprezentaciji, zajedno navijamo za reprezentaciju. Zaista i ta podela se zaista ne osjeća ovako. Ne, ovo prvi put posle više godine i mislim da negde se izdigla kao jedan vrlo bitan faktor. Neću da kažem samo u Evropi, nego uopšte u svetu. Mi kad imamo u vidu i taj naftovod, kad imamo gasovod, kad idemo sve ide preko Turske. Turska je sada, da kažem, posredovala i u ovom izvozu žita, da se ovi brodovi oslobode, da mogu da izvoze. Najbolje izazvati. Sad kad dolazimo u situaciju da se malo... Pomenemo i ovo što sam rekla, srpska... Neću da kažem samo u Evropi, nego uopšte u svetu. Mi kad imamo u vidu i taj naftovod, kad imamo gasovod, kad idemo sve ide preko... Rusija je sprečila veliko zlo u zapadnoj Evropi i šiptari spremaju teroristički napad u Evropskoj uniji. Kažu, Hetaj, 37 godina, sa Kosova, uhapšen u Subotici sa 5 automatskih pušaka, više pištolja, 4.000 evra i sumnja se da je planirao zločinačke akcije u Nemačkoj i Francuskoj. Pa, sve pohvale naše policije, tako, ali, znate, sve to što se Srbije, a kad to nije baš tako... One grupe koja dejstvuje svuda po Evropi, koji se bave imigrantima. Evo, imamo još 2-3 minuta da vreme posvetimo fudbalu. Orlovi, vratite nam se sa titulom. Fudbaleri Srbije otputovali na Mundijal, to kaže Informer, Novosti. Ostanete u Kataru do Nikoldana. Srbije, a kad to nije baš tako... One grupe koja dejstvuje svuda po Evropi, koji se bave imigrantima. Srbije, a kad to nije baš tako... One grupe koja dejstvuje svuda po Evropi, koji se bave imigrantima.